Ja samo mi onako nadolazi koga sve ti možeš da komentarišeš iz Zadruge 2 i setim se da je Majino prvo učešće upravo bila ta Zadruga. Jeste, da. Pa jeste, Maja tad je... istina, tada. Da, da, ali moram da kažem, Maja je došla do petog mesta samo iz razloga što se nakačila na Lunu. Pa je Luna vukla celu tu priču, umjesto da je ona samo jednostavno otkačila, ona se vezala na nju kako je Luna preljubnica, kako je uradila to što je uradila u Zadruzi 1. Međutim... Ajde sad, molim te, uporedi to Majino učešće sa, evo, ovim sad, s obzirom da, eto, kažeš da je tada napadala Lunu zbog toga, a da znamo šta se sve u Majinom životu desilo nakon te... Sad, da. Više puta. Pa ne, mislim, totalno kontradiktorna svojim daljim učešćem do danas. Znači, ono što je osuđivala, na kraju je ponovila... Juhu, Sanja! Ne mogu... Ja rekao, hoću da se biješ u sred emisije. Buba. Ne, dobri smo, samo da znate, nego nije htjela mi udari. Da. Sad je opasno. Da, pa sve što je osporavala u jednoj Zadruzi, ona je uradila sve više puta u narednom periodu, tako da nema po meni pravo glasa nikakvog, apsolutno po tom pitanju, niti dosudi bilo koga. A i kroz ove dalje Zadruge je pokazala neko svoje lice, jer ona u dvojici je imala neke kombinacije sa nekim momcima, nešto se tu dešavalo, ali nikada ona nije bila ovako da je tukla nekog, da je grebala, da je raskrvarila. Što se to desilo? Pa, da li je ona postala... Da li je stvarno Maja ova Maja ili se nešto desilo u njoj pa je... Pa ne znam, onda imamo situaciju gde je sa Aleksandrom Subotić napravila što je napravila, pa onda ne znaš kako da razmišljaš. Znaš, da li ono... Ima je na više strana, u više različitih razmišljenja i tako da kažem. Ali eto, kad sve sabereš i oduzmeš, kako ti je konačno mišljenje o njoj? Pa ja s njom imam super odnos, ona je prema meni korektna drugarica. Sad što ona luda, to je luda za sebe, nije za mene. Jesi je znao ti iz noćnog života, eto, znamo da je Maja izlazila... Pa znao sam je, bila je sa mnom dva puta pre realitija, bila je u separaju sa društvom nekim, došla je sa drugaricama, sve zajedno onako, ali ništa, mi nismo bili nešto bliski. Eto, dva puta sam je ugostio kod mene u klubu, a pre toga sam je viđao par puta po gradu, ono, eto, to je, nisam nekih... Dobro, dva puta, da se razumemo. Da, ali isključio druženje. Joj, ja predlažem da mi idemo dalje, da pogledamo još jedan highlight. Naravno, komentarisat ćemo večeras detaljnije i Maju i Bilala i vezu. Znaš, kad dođeš ti sad ovako i staneš, kažeš, aha, čekaj, bio sam sa Stanijom, ona tako i tako, a ove ovde su ovakve kakve su. Pa dobro, Marko je bio to sa Majom, pa sam uvao sa Milicom, pa i bio sa Sofija Unom. Ali ništa nije... toliko zagrizo čvrsto kao što je zagrizo za Staniju bio Zadruzi 2. A zašto? Šta misliš? Zašto nije? Pa zato što Stanija se poredi s ovim devojkama unutra. Ne, ali dobro, ne može da se poredi, ali on će morati u jednom trenutku da nađe neku devojku. Pa dobro, ušao je u vezu sa Majom. Pa Maja je naspram Stanije magarac. Iskreno. Vidi, ja već vidim Pinkeres. Magarca. Pavle Ivanović, izjavio se Majom, pa ja pričam realno, mislim da se niko ne naljuti. Vidi, neće se naljutiti s tim. Stanija koliko ima godina i koliko se nije izoperisala u licu, znači nije se ona promenila lični opis. Nije. Maja je za toliko promenila lični opis i automatski ne može da se poredi ni sa kim ko i ole ima prirodno na sebi nešto. Znaš, to je potpuno normalna stvar. Tako da... Znači, Ana Radulović i ja nismo magarci. Ne, pa svaka devojka popravi po nešto, usne, ne znam, čelo, šta god, ono, botok staje, ali niko ne promeni izgled, pa uporedite Maju i Zadruge 2 i Zadruge 5. Ali dobro, ja nisam protivnik toga, jeste činjenica da je Maja promenila izgled. Ali baš mnogo. Ali ja nisam protivnik toga zato što meni stvarno Maja izgleda lepše nego pre. Da. I zašto ne bi radila na sebi ako je u mogućnosti? A šta će da se desi kad rodi dete sutra? Pa radit će i dalje na sebi. I dete, jel? A misliš, šta će se desiti? Kako će dete da izgleda, na primer, izvorno kako Maja, evo, da liči na Maju, kako je Maja, kako će da izgleda to dete? A biće pomešani geni. Pa dobro, evo, da ne budu pomešani, da liči na Maju. Dobro, ali nije bila Maja ružna. Šta će njega da vodi kao plastičara, pa i ono? Maja nije bila ružna, Maja je samo sada lepša. Pa, ja vam kažem, drastična je razlika. U redu je da nešto promeniš i da to bude tu negde. Ali da bude tolika razlika, ja se apsolutno ne slažem za to. I uopšte, ja sam i rekao uživo, rekao, ti si toliko preterala da je to katastrofa. Znači, ono, ja uopšte nisam... Ja garantujem da ti Maja rekla, a što, stvarno, znaš ono Majino? Da, da. A što, stvarno, i onda ti se nese ovako u facu, stvarno preterala. Ja sam rekao, ti si rekao debil. I ona kaže, a zašto me debil?
A zašto? Što? Rekao, pogledaj na što ličiš, evo uporedi sliku dvojke i petice zadruge, uporedi sliku, kako, zašto, mislim, šta ti nije jasno ono? U redu je da radiš na sebi, brate, ali si preterala, baš si preterala ono. Pa dobro, nije, pa ja to tako volim, pa reko, voli, nemam ništa protiv ono, ali...